Gospodine Pančiću, jubilarni 10. festival staroplanjanskih jela ove subote u Temst, koji, da li je sve spremno za održavanje festivala i šta ga na neki način, ako možemo tako da kažemo, čini posebnim ovoga puta? Tako je. Jubilarni 10. po redu festival staroplanjanskih jela je u subotu sa početkom od 16 časova pa nadalje, svečano otvaranje u 18 časova. Posebna draž mi je da najavim naše goste, studente koji su u sklopu ambijenta samog festivala, a i koristim još jednu priliku da kažem da se taj festival staroplanjanskih jela rodio u samom kampu. Tako što smo hteli da prezentujemo hranu našeg podneblja svim studentima kojih je bilo iz svih zemalja maltene u okruženju, čak i jedne godine bilo 18 zemlje koje su bile prezentu. Da, govorite o naučno-istraživačkom kampu. Upravo tako. Upravo tako. Kada već govorimo sad o festivalu, evo da kažemo pojedinosti ovoga puta, kakve su? Ove godine smo uveli jednu novinu, tako što će da sve što bude izloženo bude prodajnog karaktera. Sa razlogom što dok je bilo ovako degustiranje šire javnosti, to bude za 5 minuta, nema šta da se vidi, da se proba, i na ovaj način smo hteli da ostane što više na trpezi jela koji može što više ljudi da proba. Koliko učesnika se prijavilo? Ima ih dosta, ne znam tačno koliko, ali bit će dosta. Bit će tu i kotlića, to je propratna manifestacija samog festivala hrane. I tu će biti 20 kotlića. Isto sve to bude nagrađeno prvo, drugo, treće mesto, najbolja trpeza. Mi smo obezbedili skromne nagrade za sve učesnike, tako da je to posebna motivacija da što bolje spremaju hranu. Naravno, i ovoga puta tu je stručni žiri koji će ocenjivati. Tako je, dakle, imamo žiri koji će to sve da degustira. Ja vas molim, bit će to u tajnosti. Da, o tome ne govorimo sada detaljnije. A da li će, obično znamo, recimo, da u vreme festivala neko od poznatijih gastronoma ili ličnosti boravi u Temskoj, ovoga puta, da li imate takve podatke? Nažalost, nemamo. Sve što radimo, to je u okviru naše mogućnosti. Čak i kulturno-umetnički program bit će malo skromniji, jel? Skromniji, da. Tako da više smo bacili akcenat na ambijent i na lep provod svih koji budu došli na samo festivalu.